Dobro, ja obično sa tvojim drugarima koji su ranije došli, moje neko prvo pitanje obično je bilo da li znaš gde si došao, odnosno koliko znaš o Pirotskoj Košarci, ali pre toga, s obzirom na neobičnost tvog imena i prezimena, hoću da se izvorno ti predstaviš, da znamo kako da te predstavljam. Ja sam Aleksandar Živojin Danilović, možete me zvati Aleksandar Živojin, imam dva imena. A što se tiče ovog, pa znam da je o Pirotu, u Pirotskoj Košarci, da je ovo košarkaška sredina. Znam o Pešići odavde i ja mislim da odavde i sve i poteklo. Ti si igrao ovde za Spartak protiv? Da, igrao sam protiv Pirota i Spartak. I bilo je uvek teško gostovanje vamo, puno hala. Naš Pirotčanac koji mnogo znači Pirotu i Subotici, doktor Miće Vidanović te je preporučio i to je bilo dovoljno da tako kažem, mada ti Mihajlo zna iz vremena kada je tamo bio trener. Ovo je dobra prilika za igrače da u ovakvoj sredini koja je dobra, nadam se da se već shvatio, da dokažu sebe i eventualno raskrče put za dalje. Pa da, ja sam već sarađivao sa trenerom Mihajlom još u Spartaku pre jedno 3 godine. I tamo smo imali dobru saradnju, sad su me pozvali da dođem vamo i iskoristio bih tu priliku pa da... Ti si došao u nedelju, ovo je tvoja prva sedmica ovde, kako prelazi? Za sad je stvarno sve okej, momci su super, primili su me, uslovi su dobri. Vidim vas po gradu, je sve u redu, atmosfera? Sve u redu. Prošao sam malo po gradu, da vidim grad, pokazali su mi sve. U subotu se startuje, odnosno vi igrate u nedelju. Šta očekivati od ovog prvenstva, ajde i od ove prve utakve? Pa imamo veoma dobru ekipu, tu su dobri igrači, stvorili smo jedan dobar tim i mislim da treba da gledamo negde ka vrhu ovu sezonu. Ovo bi bila, da tako kažemo, dobra afirmacija i tima, ali i tvoja. Pa da, naravno. Čemu da se nadamo u prvoj utakmici? Prva utakmica? Pa, ja mislim da je trebalo to da pobedimo. Mi ćemo dati sve od sebe, pa vidjet ćemo. Dobro, dobrodošao u Pirot i želim ti da se radujemo zajedno. Hvala.